Evo nas na početku novog izdanja emisije Mesto za leta. Odlazimo i danas na dva omiljena mesta koje bira naš gost, plus mesto iznenađenja koje biram ja. Ali kiša se ponovo sprema, tako da bismo ovu emisiju mogli nazvati mesto za kišu. Ko je naš današnji gost? Pa saznajte, odlazimo prvo na Vračar. Dobrodošli. Stigli smo na prvo mesto u današnjoj emisiji Mesto za leto. Ovo mesto izabrala naša današnja gošća, a naš gost je Kristina Kovač. Dobro mi došla. Ćao, hvala. Dobro, evo, ti. Hvala lepo. Ovo je dakle prvo mesto. Jeste. Kristina, zašto je ovo tvoje prvo mesto za leto? Pa nešto, ovo za mene je jedna od najlepših bašti u Beogradu. U kraju mi je, znači bukvalno živim dve ulice odavde i sve ove godine unazad kad su zatvorili čuveni Manetov kafić Libero na uglu Gosfotijeve i Hadži Rubinove? Ne, Djerine, mislim ne, dobro. Ja mislim ne Hadži Djerine, od tada nisam imala svoje mesto, to je bilo moje poslednje mesto i kada je Koja otvorio ovaj kafić, to je to, ovaj restoran, ja sam se zaljubila i u lokaciju i u baštu i mislim šta god da se desi, meni je ovo uvek prvi izbor. Ja ovde volim da dođem na kraju dana sa proštenjem da se razgaćim, da ono kao sednem, pojedem, popijem, sastanke da održim, isplaniram i tako dalje. Tako da mi je ovo mesto idealno i za poslovne i za privatne sastanke. A ovo mesto i ljubav prema ovo mesto nema veze sa meni spančili dva ili ima? Pa ne, ima, zato što u tom periodu u stvari Nikola je otvorio otprilike, mislim da je to bio period. Ove, tako da smo u stvari Nikola i ja par puta ovde sedeli, on me ugostio kao pravi gazda i ove, od tad datira moja ljubav prema Violeta kuća stara. Pored toga što te viđaju na putu od kuće do ovog mesta, viđaju te i sa psom. Koga šetaš, razgovaraš sa njim, a interesantno njom, da, interesantno je da pas nije nikakve rase. Nije, to je ovaj, moja džukilica Milica, koju sam ja našla na ulici, nju su kola udarila, kasnije da pričam o redu, ovaj, nju su kola udarila kada je imala 3 meseca. Predamno mi to je bilo užasno iskustvo, ona je bila baš mala i dovukla se do nekog izloga i krvarila i ja koja do tada uopšte nisam imala nikakvog kontakta sa psima, ja sam je videla i nije bilo šanse da ostavim u životu i to je bilo jurenje na veterinarski fakultet, pa na rendgen u privatnu kliniku, pa nazad. Nekako smo spasili, njoj je u stvari pukla bešika tada i ona je te noći operisana i jedva spašena. Naravno, ovaj moj muž nije teo da čuje da ona ostane, mi živimo u iznajmljenom stanu i tako dalje i tako dalje. Međutim, Milica i ja smo vrlo perfidnim metodama završile tu priču i kroz mesec dana bilo je rešeno da Milica ostaje za uvek i stvarno nam je ulepšala život i svaki moj dan je jedno 10 puta bolji zato što ima. Sa ljubav prema psima je porodična jer znamo da Aleksandra pomaže Aleksandra je prva počela i ja moram da priznam da uopšte nije, da li što ona nije umela da prenese tu ljubav na mene ili ja prosto nisam bila spremna. Ja mislim da postoji trenutak u životu svakog čoveka koji kao je ravnodušan prema životinjama. Ja sam bila relativno ravnodušna do Milice. Od Milice ja ne mogu da prođem pored psa na ulici, da ne čučnem, da ga ne mazim, da ne pričam s njim. To je strašno. Tako da, mislim, ima ljudi koji misle da smo bolesni, ali ja mislim da su životinje jedno 100 puta bolje od ljudi. I žao mi je što kod nas ne postoji varijanta ono, nekog osnovnog obrazovanja u osnovnim školama odnosa prema životinjama i prema psima, jer kada bi ljudi i deca poznavali životinje, pogotovo pse bolje, nikad ne bi dolazilo do situacija gde, ne znam, pas ujede čoveka, jer bi čovek uvijek znao kako da se postavi čak i u nezgodnim i opasnim situacijama. I ovdje u ovoj emisiji se malo prisjetimo detinjstva svakog gosta. Ih, gde me nađeste, ja sam za to idealna. Koje su tvoje prve asocijacije na detinjstvo? Vas tri? Tri sestre, prvo dve, pa onda i treća. Da, ja sam već bila onako ozbiljna devučura kad se Anja rodila. Moja asocijacija prva na detinjstvo je spokoj. Jedan predivan spokoj. Miris one stare zemlje i Beograda iz tog doba.
i raznih letovanja po Dalmaciji. Onako mislim, ja sam, što se mene tiče, to je potpuno romantizirano iskustvo s moje strane, jer sam jedna od onih ljudi koji strašno žali za detinjstvom pogotovo što se naravno negde moje odrastanje je koincidiralo sa raspadom zemlje, sa ratovima, sa bednom nemaštinom, kulturnim krahom itd. To je još više doprinelo da moj osjećaj nostalgije prema detinjstvu bude još veći.